medicinska sestra Stana. O, kakav divan dan, Zekane. O-o! Zekane, šta nije u redu? Sestra Stana dolazi kod nas. Ne dozvolio je da me umota u zavoje ili da me oblepi flasterima ponovo ili da vičem ponovo. Sida ti, Zekan. Hej! Ne brini, Bane. Evo me. Reci mi, gde te boli? O, ne brini, Stano. Dobro sam. Stana voli da bude medicinska sestra, zar ne, Zekane? O, ne! Ide ka nama! Nema igranja dok ne ozdraviš, Zekane. I bez skakanja, molim te. U redu, sestra Stano. Postaješ sve bolje u igranju medicinske sestre, Stano. Hvala, Rušo. Voljela bih da nije Kobajagi. Želim da imam pravog pacijenta, da se brinemo nekome. O, hajde, Suncokretiću, ne budi tužan. Ups, oprosti. Spasao si ga, Medonjo. Zar ne treba da voziš malo sporije, Bane? Povredit ćeš se. Ma nema šanse. Postavit ću najnoviji rekord. Vozit ću od Ostojnog brda do Ružine kuće. Hoćeš li da vidiš kako sam brz? Ne, hvala. Imam neka važnija posla. Zabrinut sam za Suncokret. Nikako da malo živne. Valjda nije bolestan. Pokaži ga Ruži. Ona uvek ima rešenje. Hajdemo. Vežba ću usput. Au! Drži se, Zekane, stižem. Dobro je, dobro sam. Umalo da budeš prvi pacijent, sestre Stane. Naći će se već neko. Ali, Ružo, da bi Stana imala pravog pacijenta, neko treba da se povredi ili razboli. Da, ali to je poslednje što bi Stana želela. Evo ga, Ostoja. Sad je bolje. Ali, Stano, baš ništa ne fali mom nosu. Možda mu zafali. Nosevi su nezgodni. Moje gnezdo uništeno je. Da li si se povredila, Plavka? Nisam, ali pogledajte moje gnezdo. Gnezdo je dobro, ali ako si povređena, ja ću da se brinem o tebi. Nikada neću biti prava sestra, jer nemam o kome da se brinem. Juhu, Ružo, Zekane. Nisu kod kuće. Idu do Ostojnog brda. Sjajno. Gledat će me kako obaram rekord. Pažljivo, Medonjo. Zekane, vidiš li isto što i ja? Izvucite me! Napolje! U redu je, Plavka. Pomoći ću ti. Jesi li dobro, Stano? Znam da je dobro što niko nije bolestan.
Ali želim da se brinemo nekome dok ne ozdravi. Kao prava medicinska sestra. Ali ako se bilo ko povredi ili razboli, znamo da je sestra Stana tu sa zavojima i lekovima. Da, valjda je tako. Dobro smo! Da, ni ogrebotine. To, uspeo sam. Možda još treba da vežbaš pre no što oboriš taj rekord u brzini, Bane. Nema potrebe. Merite vreme, drugari. Zdravo, Medonjo. Zdravo, Ružo. Treba mi pomoć. Moj suncokret je svenuo i tužan. Možeš li da ga razveseliš? Da li si ga zalivao, Medonjo? O, da. Dosta vode. Dobro. Da li je bio na suncu? O, da. Dosta sunca. Jehej! Možda mu je potreban oslonac. To je baš veliki cvet. Tako je. Zekane, opet si u pravu. Zaista? Da. Ovom cvetu treba pomoć. Prave medicinske sestre. Šta? Sestre? Da, da. Ja ću da mu pomognem. O, hvala, sestra Stano. Zahvaljujući sestri Stani, moje gnezdo je opet čitavo. Oho! Pa, sestra Stana ima o čemu da se brine. Nije samo ljudima potrebna briga. Hej, drugari, odbrojavajte mi. Štoperica je spremna, Medonjo. Jesi li siguran, Bane? Brrrr, napred, Bane! Budi oprezan, hoćeš li? 3, 2, 1, krećem! I potpuno ubrzanje! O, ne! Bane! Bane, jesi li dobro? Povredio si nogu, Bane. Ili stomačić? Ali moj rekord. Ne brini sada o tome. Da li te nešto boli? Da. Malo mesta, molim vas. Pomerite se. Hoće li proći? Naravno da hoće, ali potreban ti je odmor. Hvala, sestro Stano. Bane, šta ti to pada na pamet? Prvo ću da oborim rekord, a onda ću da se odmaram. Nema vožnje na rolerima dok se tvoj palac ne oporavi. Izgleda da ću morati da se brinem o tebi sve vreme. Izgleda da sestra Stana konačno ima pravog pacijenta. Dobro je što je Stana tu da pomogne, zar ne, Ružo? Da. Mislim da je tako, Zekane. Pa, ko zna kada će ti zatrebati zavoj ili gips? Je li tako, Ružo? Tako je, Zekane. Nikad se ne zna. Hoćeš li da mi pomogneš da konačno skinem ove zavoje, Zekane? Baš sam hteo da pitam Bane da mi pozajmi rolere. Barem dok mu se palac ne oporavi. Ha, ha, Zekane. Vraćaj se da skinem ove zavoje. U redu, Ružo. Idemo! Uiii!
Plavkina magija. Moja magija kaže sledeće. Karta koju držiš u ruci ima sliku male crvene jabučice. Hoću reći, bananice. Hvala vam. Ali rekla si jabuka, nisi rekla banana. Da nastavimo predstavu, drugari. Nemoj sada da spavaš ostoja. Ne, budan sam. A za sam kraj? Nadam se da će da bude neke zakuske. Tako sam gladan. I ja sam, Zekane. Zašto se vas dvoje došaptavate? Oprosti, Plavka. Dakle, za sam kraj pokazat ću vam jedan poseban magični trik. I zato mi je potreban jedan dobrovoljac. I jedan snažan aplauz za Zekana! Baš vam hvala. A sada, zakorači u moju magičnu prostoriju za nestajanje. To je Banetov šator. Pozajmio sam ga Plavki. Pozajmio? Ljubazan si. Slažem se. Ja sam njoj pozajmio gnezdo. Hajde, ulazi u šator. Zamoli me. U redu. A sada ću da izgovorim magične reči za nestajanje. Čalmalam. Ne, to nisu te. Iki baki vaha. Ne. Jela bul. Nije ni to. Hajde, požuri, gladan sam. Dabraka, dizi. Ne. Ovako Zeka nikada neće da nestane. Idem da se ljuljam. Idem i ja. Možda treba da izvedeš trik kada se setiš pravih reči, Plavka. Možeš da izađeš, Zekane. Ne idi! Sad sam se setila! Da, to je! Ala, kalama, kaza, gaza, zum! Da, pažnja! Zdravo, nestao je! Nestao je? Hoću reći, nestao je! Hej! Nema ga! Kako si uspela, Plavka? Uz pomoć magije? Ali ja ne želim da Zeka nestane. Ostano! To je samo trik. Plavka zna kako da ga vrati. Zar ne, Plavka? Plavka? Binki, vinki, duda? Ne. Ništa, nema ga. Ovo je zaista besmisleno. Obavestite me kada se Zekan vrati. Biću na igralištu. Siroti Zekan. Ne brini, Stano. Vratit će se. Zekane? Zekane? Ovde je izlaz. Hej! Eno moje igraonice. Ako je Zekan ovde izašao iz šatora, i on je ugledao igraonicu. Pitam se. Iki vaki kiki kapu! Džabi vubi vivu! Probaj nešto drugo. Zekane? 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 Ružo!
Dakle, ti si se ovde sakrio. O, žao mi je što sam otišao sa predstave, ali bio sam tako gladan, a plavka je bila tako spora. U redu je, Zekane. Drugari su se mnogo zabrinuli. Oni misle da je plavka zaista izvela trik. O, ne. Hajde da se vratimo i kažemo svima da si dobro. Ali ako to učinimo, plavka će znati da nisam zaista nestao. A ona misli da je prava mađioničarka. U pravu si. Imam sjajnu ideju. Svi će da budu zadovoljni. Sada je vreme za malo moje i tvoje magije. Ala kalamaka zaga za zi ili ala kalamaka zaga za bi. Zekan je zauvek nestao. A nismo se ni oprostili. Aha! Ala kalamaka zaga za čip. Baš neobično. O, i ruža je nestala. Šta? Nema ni ruže, ni Zekana. Pa, dobro, plavka. Reci nam, kako ti uspeva? Ne znam. Spreman, Zekane? Spreman! Mislim da je sve spremno. Da nisam tako dobra mađioničarka, ovo se nikada ne bi dogodilo. Izgleda da je ta tvoja papagajska magija veoma moćna. I su više moćna. Sigurno su tu negde. Niko ne može da nestane. Ha, vidite. To izgleda kao korpa za piknik. Da. Vidi koliko hrane. Ej, evo poruke. Za tebe je plavka. Ako želiš da nas ponovo vidiš, izgovori ala kalamaka zaga za su. Evo nas. O, ružo. Ali kako si... To je magija, Bane! Hajde sada neka sva ova hrana iz korpe nestane. Wow, dopada mi se taj trik, njemi! Ružo! Reci, Zekane. Kako si znala gde sam se sakrio? Znala si da sam u igraonici. Kao prava detektivka, koristila sam tri stvari. Oči, da bih našla trag. Šta još? I mozak, da shvatim kuda me ti tragovi vode. Tako znači. Čekaj, to su samo dve stvari. Koja je treća? Bio si gladan, Zekane. Znala sam da si otišao da jedeš. Da, sve si shvatila.